Neće imati smisla obnavljati Ukrajinu ako bude poražena, rekao je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg na samitu mladih NATO-a. Što se tiče obnove Ukrajine posle rata, prvo moramo da obezbedimo da ona pobedi. Ako se to ne desi, neće imati šta da se obnavlja u slobodnoj i nezavisnoj Ukrajini, ocenio je on. Kao glavni zadatak u ovom trenutku označuje održive isporuke oružja Kijevu. Dodao je da će NATO pomoći Ukrajini da obnovi svoje odbrambene i bezbednosne institucije i postane članica alijanse. Prošle nedelje generalni sekretar NATO-a rekao u intervju za Italijansku republiku da alijansa neće slati trupe u Ukrajinu. Istovremeno se požalio da ruske trupe napreduju i preuzimaju kontrolu nad naseljenim područjima, što je opravdao djelimično zbog činjenice da saveznici NATO nisu bili u stanju da ispune ono što su obećali Kijevu. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell je početkom maja primetio da će ukrajinske oružane snage kapitulirati za dve nedelje bez snabdevanja oružjem. Portparol ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova nazvala je ovo grandioznim priznanjem.